Ranije u četvrtak je objavljeno da je Đukanović imao kontakt sa COVID pozitivnom osobom te da je u izolaciji. Predsednik Crne Gore Milo Đukanović pozitivan je na koronavirus, saopšteno večeras iz njegovog kabineta. Đukanović je utorak uveče u Zagrebu prisustvovao obeležavanju godišnjice delovanja Nacionalne zajednice Crnogoraca u Hrvatskoj, a sa njim je bio predsednik Hrvatske Zoran Milanović.